Da zovemo ljudi Pixi, a? Ček, sad ćemo izvati. A ono u klubu, vjerovatno. Svi mi tu uvivaj. Punta za live. Kale, decline. Et. I onda svi mi nađi devojku. Pixi, javi mi se, čovječ, šta mi prekidaš? Alo, bre. Napisala mi alo, bre. Ja ću ubiti uskoro, vidjet ćete. Perem zube, ha, ha, ha. U 11 uveče pere zube. Ja nikad nisam pravo zube u 11 uveče. Šalim se. Pere zube. GG, respekt. Slušaj, sad ću ti poslati frizuru da mi kažeš iskreno da li bi meni ovo stojalo. Kaže, idem da se ljubim. Eto. Napisala mi idem da se ljubim. I ti nađi danas devojku, eto.